Tem nem como vou chorar aqui. Koliko ljudi je? Nažalost, neću... Kaj si ti? Zašto izašao, bok tebu? Ja sam ih utušio trojicu sad. Kako si ti izašao? O ne... Koliko si ti budal? Ja sam sve sad noko u zoni, bok tebu. Još jedan ostao, dvojica ispod mene. O ne...